i ovo je jedan od prvih dogovora koji je na nivou Srbije napravljen između gospodina Milosavljevića i mene i jedna ideja koja već mesecima kad smo se pripremali za, ja ne volim da kažem lokalne izbore, jer grad Beograd ima 1.530.000 upisanih birača i to su oni veliki izbori. Jedna logična ideja o tome da ove dve stranke izađu zajedno je već sad zajedno vršimo vlast u gradu Beogradu. Osnova za sve naše koalicije na nivou Srbije jeste rezultat predsednika Tadića i 2.300.000 glasova koje on dobio uz podršku i Demokratske stranke i otvorenu podršku G17+, i stranke Rasima Ljajića, ali pre svega veliku podršku građana Srbije, koji su glasali za jednu državu koja će imati jasnu nacionalnu politiku, ali za državu koja će biti ekonomski jaka, stabilna i biti država u Evropi. Grad Beograd je i do sada već postao grad za koga zaista možemo da kažemo da je evropski. On je tu našu priču preneo u konkretna dela, pre svega zahvaljujući pokojnom gradonačelniku Nenadu Bogdanoviću, koji je ovaj grad vodio na sjajan način prethodnih godina